Moj drug je poseban po tome što je iskren, što bi pomogao svakome u nevolji i što je zajedno sa mnom jedan od najboljih đaka u odeljenju. Moja drugarica je posebna zato što je dobar đak i iskrena. Moj drug je poseban po osobinama. Moja drugarica je posebna po tome što je iskrena, pažljiva i pametna. Njegova omiljena životinja je tigar. Njegova omiljena životinja je vuk. Njegova omiljena životinja je pas. Njena omiljena životinja je pas. Posebno voli da jede hamburger. Moja voli da jede voće i povrće. Posebno voli da jede šnicle. Šnicle i pomfrit. Moj drug posebno voli da igra igrice i da se druži sa mnom. Moja drugarica posebno voli da se igra sa mnom peše i da igra odbojku. Moj drug posebno voli da igra fudbal. Posebno voli da pleše. Za sada ne. Ne. Ne dopada mu se. Možda. Piše desnom rukom. Piše desnom. Piše livom rukom. Desnom. Voli da pjevaš i rap pjesme. Voli da pjevaš i right foot clip. Biti zdrava. Najviše voli matematiku. Crnogorski. Voli matematiku. Matematiku. Voli mene da imitira. Da, mene. Voli da imitira Nikolu i Andriju. Iste smo visine. Visočija. Moj drugi je niži od mene. Visočija. Ovo je moj drug ognjen i o njemu sam pričao. Ovo je moja drugarica Đurđa o kojoj sam vam pričao. Ovo je moj drug Stevan i o njemu sam vam pričao. Ovo je moja drugarica Milica o kojoj sam pričao, puno je volim. Sličnosti ne spajaju, a razlike obogaćuju. Sličnosti ne spajaju, a razlike obogaćuju. Nikad ne. We'll be right back.